Evo nastavljamo sa pričom o ekologiji i pričom o jednom veoma važnom projektu i akcijama koji će sprovoditi osnovna škola Karađorđe. Da upoznamo još neke učesnike ovog projekta i budućih akcija. Katarina Čekanac, 7. razred, Mare Dimitrijević i Dušan Mudrnić, 8. razred. Šta je vas ovako nateralo da se opredelite, da se uključite u akciju, mada su neke stvari poznate, ali neke ne i toliko. Mada znate da će biti tu dosta akcija, da će se raditi, da ćete imati možda neku više obavezu, pored ove kroz uobičajeno školovanje i uobičajene nastavne aktivnosti. Pa ja sam spremna da počnem tu akciju sa nastavnicom i ostalim đacima. Znam šta me čeka. Kako ne bi to na prvi pogled izgledalo, kao zaštita životne sredine? Pa, meni je to ovako dobro mi izgledalo da ćemo mi ćemo to da očistimo gde ćemo mi da živimo. A ima puno inače u okolini, baš i tu blizu u školu, u neposrednoj blizini, dosta lepih lokacija, izletišta, pa točak, pa puno tih mesta kad prolazite, primećujete sigurno da ima tu stvari koje treba odraditi da bi izgledalo lepše, tako? Jeste. Da, naravno. I sad, ali pazite, u mnogim drugim zemljama, znači izađete na periferiju grada i tamo vidite, znači lepo, čisto sve oko, znači milina. A ovdje, znači na mnogim krajima grada imamo deponije, tako da to ne bi bilo poželjno uopšte tu, da se baš nalazi. Tu su korisna mesta za izletišta. Znači, tu ljudi mogu da se opuštaju sve, a mi, znači, ne iskoristujemo to baš kako bi trebalo. Da li si ti, Dušane, zapazio, nebitno u kom delu grada ili u nekom drugom seoskom području, ovdje na području opštine Velika Plana ili bilo gde, nešto što ti je zasmetalo? Pa naravno, znači i pored kontejnera ima i smeća van kontejnera, naravno. A i znači, mnogo je zagađenije. Nekad, znači, kad prolaze kamioni tuda i ne može da se diše prosto. Ali trebalo i malo na auspuh filteri da se urađuju to, znači. To je mnogo bi to koristilo. Dobro, a što se tiče malo više zelenila, malo manje betona, šta o tome mislite vas da? Pa jeste, jer ova akcija je jako primamljiva. Uvek treba pomisliti na bolje sutra i naravno više zelenila, manje prašine, više gaženja po travi, manje po betonu i uvek je lepše zeleno nego kamen i cement. Da li ćete najpre početi od škole? Da se u školi to se... Da, prvo ćemo. Možda ste čuli, možda mi je neko pričao da je nekada tu bila staklena bašta u vašoj školi. Ja nisam znala. Ja sam čula o tome i sad. Baš zato bi trebalo da bude mnogo više cveća, mnogo više drveća, mnogo više zelenila i da uživamo u tom zelenilu. Ne samo da škola bude bauk, nego i da bude naša kuća. Jeste. Kako su akcije planirane, tu će biti na raznorazne načine predstavljen značaj očuvanja životne sredine. A da li je neko od vas bio već u prilici možda da učestvuje u nekoj sličnoj akciji? Nešto su određivali ili izviđači ili bilo koja druga grupacija? Ja sam bila u izviđačima, kratko malo, mi smo imali tako sastanke baš upravo na točku i dosta toga smo radili i obrađivali smo tamo zemljište, onda sadili smo cveće, pošto tu imamo tu prirodnu glinu, dosta smo od nje pravili i trošili, jer uvek treba iskoristiti prirodne resurse na najbolji način. Ti si, Katarina, u delu Bugarije, to je jedno jako lepo područje, ali i tamo ima dosta toga što bi valjalo uraditi. Sada kad vidiš mnogo malo više gledaš da bi šta moglo da se odradi. Da, gore kod nas, znači, evo sad su ubacili jedan kontejner, tu svako kod svoje kuće stavlja kad se napuni. Stvarno su... A da li imaju ljudi naviku da iznose smeće? Ima. Jer i to jeste problem bio kod nas. Jeste. Neko stavi pored i rekli su da
da se obrati pažnja, znači da ne bacaju granje, vodu, nego samo plastično i ono iz kuće što se... Vi ćete i skupljati tu, kad se već pomenula, plastičnu ili PET ambalažu i tu su predviđene neke akcije, ste krenuli već sa tim? Pa trebali. Planiramo, znači to planiramo da krenemo uskoro sa tim. Dobro, je li vam na prvi pogled to izgleda teško? Ne, ili uopšte. je dovoljno atraktivno da se ne razmišlja na taj način? Imali smo sličnu akciju, očistimo svet. Ja sam u izviđačkom odredu 15. maju, već 2 godine, znači ja jednom sam bio na toj akciji, znači ja sam mislila da ćemo tu uraditi nešto malo, uradili smo, znači očistili smo, išli smo u Bugariji, tamo, znači sve te deponije po šumom smo čistili, te divlje. Znači to smo odlagali u Đakovo i posle, znači dogovorili smo se bili sa JKP-om da to posle odnesu. Znači mi ostavimo te Đakove pored puta i oni posle dođe i pokupe to i odnesu. Pa dobro, ti već imaš nekog iskustva i to je neizbežan spoj saradnje sa izviđačima i sa nekim drugim ljudima, tako? Da. Dobro, koliko će vama značiti ova akcija, a pošto je ipak to bio jako važno, sigurno vam je vaša profesorka rekla, konkurs, međunarodni je nivo, nije baš tako jednostavno da se do toga dođe. Da li vam sa tog aspekta nešto znači da vas još više motiviše da se nešto odradi? Jer ipak nije bilo lako da se prođe. Da, kad smo stigli do toga, što ne idemo dalje i da završimo to, ne znam... Kad smo već počeli, trebali bi da završimo to na najbolji način. Dobro, vi ćete prenositi neko znanje, saznanje. Nije to obaveza, ali to je jednostavno potreba da se vršnjacima, a i ostalima komšijama prenesu neka znanja, neka nova saznanja i jedan drugačiji pogled na sredinu u kojoj živimo. Da. Jer ovo nije akcija samo za nas, ovo je akcija za sve građane ovo je dobrovoljna akcija na prvom mestu, ovo je za sve građane koji žele da žive u boljoj životnoj sredini i da se bolje osjećaju u njoj.